mogu da budem, da se zahvalim svima koji su organizovali ovu manifestaciju. I za one koji ne znaju, ovde je veliki broj deca iz sveta, Evrope, regiona i mnogo sam srećan što mogu da vidim našu decu iz dijaspore, a kad kažem iz regiona, iz svih zemalja, iz naše zemlje ih ima samo sa Kosova i Metohije i hoću i njih da pozdravim, ali kad imate decu od Frankfurta do Kijeva, od Amerike do Australije, onda je to jedan posebna čast i posebna prilika za nas da ih upoznamo sa Srbijom i Beogradom i da im kažemo da je Srbija, i hoću, draga deca, da vam kažem da je Srbija vaša otadžbina, da će uvek da bude i da se nadamo da ćete u nju da donesete svoje znanje, svoju ljubav, da sve što mislite i sve što radite i činite osim za sebe i svoju porodicu, uvek u budućnosti činite i za svoju Srbiju. Hvala vam na tome što ste se tako divno družili. To su 5 sportova, ako sam ja zapamtio, fudbal, odbojka, rukomet, košarka i tenis. Dakle, tu smo u fudbalu najslabiji, ali siguran sam da će ovde biti velikih šampiona. A za sve ostalo moramo da budemo najbolji u Evropi i svetu. Sada su i olimpijske igre. Neki kažu kako su neki u regionu u ovom trenutku ispred nas. Možda. Ali da sačekamo kraj olimpijskih igara pa da onda prebrojimo medalje, pa da vidite da je Srbija najveća i sportska sila, prava velesila, a vi vašim osmehom, vašim trudom, radom i energijom u budućnosti siguran sam da ćete u tome u mnogome doprineti. Na kraju, da vam ne bih samo govorio lepe stvari, život nije uvek jednostavan, ali je važno da u životu imate princip borbenosti, rada, marljivosti, posvećenosti, da i u sportu, ali i u životu se uvek borite i da znate, kao što nemate ni rezervnog oca i majku, ni nemate rezervnu porodicu i brata i sestru, nemate ni rezervnu otadžbinu, uvek je volite, dobrodošli u Beograd, upoznajte ga lepo, volite ga baš onoliko koliko Beograd i Srbija vole vas.